Ko bi mogao pomisliti da jedna mala devojčica može da digne na noge celu kuću? What? Šta se dogodilo sa mojom bebom? Baka će sada sve rešiti. Morat ćeš da ostaviš svoj hamburger, brate. O ne, moja seka u nevolji. Treba što pre da idem da joj pomognem. I kuvar će morati da ostavi sva svoje posla. Ja čujem plač male devojčice. Jadnica, treba da proverim šta se dogodilo. Brat Andy, baka Kate i kuvar Mia su se skupili zajedno da bih nahranili devojčicu. Vi gledate Barada i mi počinjemo cooking challenge. Bako, vreme da se budiš. Malena je već smislila šta hoće da jede. Nema problema. Bako, budi se. Treba da napravimo palačinke. Ja umem da ih pravim. Baka i kuvar su tako brzo zamesile teste da niko čak nije ni primetio. Izgleda ukusno, ali ja mogu da napravim još bolje. Evo šta ja imam. Dodat ću testo i jestivu boju. Palačinke će ispasti raznobojne. Oho, Andy je rešio da iznenadi devojčicu nečim neobičnim. Pogledajte šta je spremio. Odozgo ću dodati manchmallow i sve ću ukrasiti šarenim konfetama. Tako si smotan, Andy. I da znaš, palačinke je najbolje jesti sa javorovim sirupom i komadićem maslaca. To je lak, ali najbolji recept. Palačinci sa javorovim sirupom, sa time više nikog nećete iznenaditi. Gledajte kako treba. Prvo ću spremiti poširano jaje. Treba da provri voda u šerpi i da razbijem jaje pravo u vodu. A dok se jaje sprema, ja ću uzeti pače kobasice i listove zelenila. I sve to ću lepo staviti između palačinjaka. Poširano jaje spremno. Njega ću staviti odozgo. Došlo je vreme da devojčica oceni trud junaka izazova. Čiji palačinci će je obradovati najviše? Andyjevi palačinke su se joj baš svideli. A sad će probati palačinke od bake. Nisu loši. Palačinke od kuvara izgledaju veoma neobično, ali sirovo žumance izgleda mrsko. Pobedu u ovoj rundi dobija Andy sa svojim šarenim palačinkama. Da, pobedio sam. Daj da ti namestim to. Bako, ne dire rukama. Pažnja svima, devojčica želi da pojede sočan odrezak. Nema problema. Baka će uspeti. Jeste sigurni? I ja ću uspeti. Ovako, uzimamo i pržimo, ništa teško. Kako može da se prži odrezak bez ulja? Treba dobro da premažem grill tiganj. Da, sad ću ja dodati ulje. Andy, nema potrebe tako mnogo ulja da sipaš. I naravno, treba da paziš gde ga sipaš. Sada ubacujemo pače mesa u tiganj i pržimo ga. Wow, neverovatno. Jeste zadivljeni? Još kako, ali ja tako mogu. Naravno, Andy, najvažnije je da ne omašeš tiganj. Neću. Mladiću, gledaj, uči se. Usput, moj odrezak je skoro gotov. Idealno ispečen, sad mogu da ga posolim. Svaka čast. Možeš misliti, bako, gledaj, ja ću sada da prevrnem meso kao pravi kuvar. Joj. O ne, pao je na pod. Da, pokupio je dlake i prljavštinu, a također sav sirov i živ. Pa možda neće primetiti. Ne, ne smeš da poslužiš takvo jelo. Znam šta da radim. Sipat ću više kečapa, on će sakriti sve nedostatke. Ovako. Miris je prelep. Hvala, Mia. Moj odrezak je stvarno prelep. Ostaj da dodam rozmarin kao ukras. Jel to zovete ukrasom, bako? Ja znam nešto bolje. Wow. Mia zna tajnu poznatog zlatnog odreska od Nursete Gjokče. To će biti pravi zlatni odrezak kao u najskupljem restoranu. Jesi video to? To je to. Moje jelo može da se služi. Prijatno. Napokon se mogu probati jela. Meso sa kečapom ne izgleda dobro. Fuj, pogledajte na šta liči. A evo ga, taj poznati zlatni odrezak. Pitam se, hoće li se svideti devojčici? Izgleda da je ukusno, ali ništa posebno. Odrezak od bake miriše prelepo. I najviše se svidio devojčici. Prost je i mnogo ukusan. Baka je pobedila. To. Došlo je vreme za desert. I devojčica želi da pojede sladoled.
Ja to mogu. Da, baka zna da pravi sladoled. Ništa teško. Dakle, šta je tamo bilo u receptu? Aha, treba da ga isečem na male komadiće. Da ga isečem? Ništa lakše. Ovako. Da, to je baš zanimljivo. Pazite na svoje noževe, mladiću. I ne razbacujte hranu po kuhinji. Joj, zaneo sam se. Izvini, bako. Eto šta se dešava kada posao rade amateri. A ja sam već sve spremila. Ostaje samo da lepo ukrasim svoj sladoled. Dodaću koru od limuna i listići mente. I najvažnije u dekoraciji dim suvog leda. Tako služe sladoled u najskupljim restoranima. Oh my god! Samo pogledaj ovo. Neverovatno. Bravo. Baka je također sve spremila. Ja neću ništa da izmišljam. Samo ću da isečem sladoled i da ga stavim na tanjir. Ukrasit ću sladoled čokoladnim sirupom. Moj sladoled će sigurno biti bolji. Savit ću ga i staviti u činiju. A onda ću to ukrasiti šlagom. Obožavam šlag. A sad ću sve posuti šarenim bombonama Skittles. Onda ide šećerni štapić i nekoliko kolača Oreo. Obako, hoćeš mi dozvoliti? Naravno. Hvala. I sad ću politi sve čokoladnim sirupom. Jao, koliko šećera. I to je super. Da vidimo koji će se sladoled više svideti devojčici. Prvo će da proba sladoled od kuvara. Jao, limonova kora je suviše kisela. Neće više da jede. Sad će da proba bakin sladoled. Nije loše. Napokon može da se proba sladoled od brata. Šlag, šećerna slamčica, Skittles i sladoled. Neverovatna ukusna kombinacija. I pobednik je očigledan. Da, znao sam. Bako, daj da te zagrlim. Hajde da igramo, unuče. Mi nastavljamo naš kulinarski izazov. Sljedeće šta hoće devojčica je croissant. O, bako, pa vi ste iz Francuske. Znate li kako se prave croissani? Baka zna prodavnicu sa dobrim testom za croissane. Samo ostaje da ih stavim u rerno i čekati. O, ja tako mogu. Jedan, onda drugi i ispeći. Jesam dobar. Svaka ti čast, unuče. Zaleđeno testo, stvarno? Fuj. Usput, naš kuvar mi je radila u najboljim restoranima Pariza i zna najstariji recept croissana. Po tom receptu su spremili jelo samom Ljudoviku, kralju Francuske. A zato devojčicu čeka stvarno kraljevski desert. Brat Andy i baka oduševljeno posmatruju kako radi kuvar. Kakav profesionalizam! Ja neću uspeti tako cool da spremim. Imam ideju. Dodaću Nutellu. O, da. Obožavam je. Jesi li čuo nekad za maniri? Joj, vreme je da vadim croissane. Kako su divne i rumene. Andy, gledaj, kod tebe sve gori. Joj, samo ne to. Brat se tako zanio Nutellom da su croissani izgoreli. Kako će sad da posluži tako crne croissane? Još li sa mirisom paljevine? Ne brini, unuče. Uspećeš drugi put. Croissani su se ispekli. Došlo je vrijeme da se zauzmem dekoracijom. Pažljiv rez i mogu da zalijem domaći skuvani krem. Dodaću jagode, a odozgo ću ukrasiti jelo šećerom u prahu. To je to. Devojčica može da proba. Izgoreli croissani od brata izgleda užasno. Ne bih trebala da ih proba. Croissani od bake su tako ukusni i slatki. Veoma su se svidjeli našoj devojčici. Wow, nevjerovatno. Jagode, slatki krem i ukusno testo koje je spremljeno po kraljevskom receptu. Bez ikakve sumnje, croissani od šefa zauzimaju prvo mjesto. Zanimljivo koliko dugo mogu da se vrtim bez prestanka. Hej, saberite se. Želim najukusniju tortu. Tortu? Super, napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema. Moja torta će biti dovoljno visoka. I veoma ukusna.
Moja torta će biti u obliku srca za moju omiljenu Margo. Uzet ću KitKat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margo će se svidjeti. Bako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe mekane oblake. Yes! Dodat ću male oči i usta. E, ovako izgleda pravo remek-delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta, ova gomila čak ni ne liči na tortu? Užas! Nisam još završio. Sada će moje torte također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad najzanimljiviji video. Pažljivo dižem. Wow, baš cool. Moja torta će sigurno da pobedi. Oho, svaka čast, unuče. Nije loša ideja, ali moja torta je bolja. Wow, kakva lepa, sjajna torta. Mislim da ću od njej da počnem. Awesome! Mmm, baš ukusno. A sad ću probati bakinu tortu. O da, moje omiljene bombone i čokolade. A kakva je ova čudna torta? Pa dobro, probat ću. Ukusno je nešto. Pobedila je torta od šefa. Ja sam rekla da ću da pobedim. Da vidimo ko će bolje da napravi toplu čokoladu sa manđmelovom. To ja mogu. Biće ti čokolada. Ništa lakše. Šta sadimo? Treba da počinjemo. Moja tajna ukusne tople čokolade je u tome što ja koristim omiljenu čokoladu Margo. Treba dobro promešati i sipati u čašu koju mi je Margo poklonila. Pogledaj koja lepota sa mojom slikom. Pa šta? Ništa ti ne razumeš. Sad ću probati kako mi je ispalo. Mmm, ukusno kao i uvek. Hoćeš malo? Ne moraš. Okay. Prava topla čokolada treba da se pije iz ovakvih čaša. Sipat ću toplu čokoladu. Sad treba da umutim šlak i da ga stavim lepo odozgo. A onda da ukrasim sve to mančmelovom. Ovako treba da izgleda topla čokolada. Ne dire rukama. O šta ja da radim? Opa, šlak. To će mi trebati. Kako ukusno. Treba da stavim više šlaga odozgo i više mančmelova. Ovako. A još ću dodati bombone. A još Oreo i čokoladan sirup. Da, i ove štapiće. Ovako sigurno još niko nije radio. Oho, probat ću prvo toplu čokoladu. Tu ima baš mnogo mančmelova i bombona. Ovo je veoma ukusno. Opa, ovu sam šolju poklanjala baki. Mada, topla čokolada joj nije nešto. A za ovu čašu će mi biti potrebna slamčica. Mmm, ukusno. Treba malo da razmislim. Ovog puta je pobedio Andy. To. U mladosti nisam loše žonglirala. Ovog puta treba da spremite čips. Dobra, draga. A kako se on pravi? Vidjet ćemo ko će koga. Da, sunce moje. Šta da radim sa tim? Sve je lako, gledaj. Uzimaš krompir, čistiš ga, ovako, onda sečeš ovako, pališ pored, sipaš ulje i stavljaš krompir. To je to. Ništa teško. A, jasno. Pa, pazi se krompiru. Sad ću te brzo spremiti. Sipat ću što više ulja.
Nemam vremena da čekam. Upalit ću šporet odmah na maksimum. Poklopac će mi trebati za zaštitu. Dobro, bacam krompir. Čuvaj se. Jao, izvini, bako. Budi pažljiv, Andy. A vreme je da preokrenem svoj čips. Ja mislim da je spalo super. To je običan čips. Moj čips će da bude stvarno predobar. Uzeću lepinja. Pažljivo ću ih iseći. A sad ću preliti uljem. Bako, i onako nećete moći da ponovite taj recept. Zagrevam ulje. I pržim isečene lepinje do rumenila. To je to. Najukusniji načos je spreman. Ostalo je da dodam sirni sos. Istopit ću sir i poliću načos sa njim. Zatim ću ga ukrasiti limetom i to je to. Remek delo. Ja ne bih tako rekla. Jao, Andy, tvoj čips. Jao, potpuno sam zaboravio na njih. Nadam se da Margo voli koricu. Sumnjam. Šta da radim? Znam. Sirni prah će sve popraviti. Dodat ću što više. Da, sad treba dobro promešati. Jao. Izgleda da nije pomoglo. Dobro, nadam se da će se Margo svideti. Moj čips je gotov. Malo soli i ispast će veoma ukusno. Odlično. Oho. Kakav je ovo ugalj? Dobro, probat ću pačence. Fuj, kakav užas. Ne, ovo je nemoguće jesti. A ovaj čips izgleda ukusno. Jeste ukusan. Je li ovo sigurno čips? Dobro, probat ću malo. Ne, čudan ukus. Bakin čips je najbolji. Yes! Da, ja sam rekla. O, kečap će mi trebati. A vidit ćemo ko od vas pravi najbolji špagete. Nema problema. Naravno, draga moja. Kada bi samo znao kako se spremaju te špagete. Dobro, sad ću sve shvatiti. Zašto ne ulaze? Pa hajde, ulazite. A šta ako probam sa ovim? Ulazite! Glupe špagete. Sada ću vam ja pokazati. Šta radiš to? Za početak treba da uključiš šporet. Vidiš? A onda tek da stavljaš špagete u vodu. Ovako, jesi razumeo? Da, bako, sad je sve jasno. Ajoj, vi sigurno nemate šanse. Prava pasta se pravi samostalno. Treba mi brašno. Sipam gomilu, pravim rupicu u centru. Onda uzimam ja, pažljivo ga razbijam i mešam testo. Sad dodajem malo crne boje da bi moja pasta bila neobična. Sad testo treba da se pokrije folijom na neko vreme i da se čeka. Još malo. Da, to je to. Testo može da se vadi. Odlično. Sad ga treba razvaljati i seći. Ovako izgleda prava italijanska pasta. Sada treba skuvati špagete i pažljivo ih staviti na tanjir. Mislim da će se hobotnica dobro uklapati uz pastu. Ispržit ću je, stavit ću odozgo i gotovo. Što to radiš? Šta će ti toliko kečapa? Kečapa ne može biti previše. Jao, šta je ovo? Andy, šta radiš? Sad ove špagete neće da izlaze. Nema veze, sad ću ih izvaditi. Probat ću viljuškom. Mislim da špagete ne treba ovako da izgledaju. Pa zašto je tako teško spremati ih? A šta ako uzmem gotove nudle umjesto špageta? Da, njih ću sigurno uspjeti da spremim. Samo treba sve zaliti vrućom vodom i sad čekati malo. To je to. Kupovne nudle, ozbiljno? Kakav užas. Završio sam. Cool. Hobotnica, ozbiljno? Izgleda odvratno.
kako da je jedem? What? Fuj, gumene je. Ne mogu ni pače da odgrizem. Fuj, odvratno. O, špageta sa kečapom izgleda ukusno. Probat ću. O, da, stvarno je ukusno. Nudle u kutiji. Zanimljivo. Nije loše. Ali, veoma ljuto. Goru mi usta. Cool, ličila sam na zmaja. Pobedio je Andy. Šta? Jesam ja pobedio stvarno? To. Jel vam se dopao izazov? Onda subscribeujte barada i stavite like. Čekate još puno svega zanimljivog.